Dobar dan, dragi moji prijatelji. Što bi rekla deca, ja se namečila. To jest, meni se svidelo vama da kuvam. Svidelo mi se zato što se osjećam korisno, da neko svoje znanje decenijskom imam šanse nekom da prenesem. Malo ste me izbodrili kad ste rekli da ste pravili onaj vrteni krompir i one lenje pite i krempite i tako dalje, odnosno šampite, krempite. Pa sam ja dobila ideju da vam pokažem još neke, neću ja praviti jela koja svi prave. Ja ću praviti nešto drugačije i nešto neobičnije, nešto. Mislim da je potrebno one male tajne ili fazone iz kuhinje preneti, jer oni su jako važni da bi jedno jelo uspelo. Ja sam doživjela mnogo puta da mi čovjek ili žena daju recept i kad ja to primenim, to nije to. A njihovo bude mnogo lepše. Onda mi se oni malo i rugaju i kažu pa sve si imala, sve smo ti rekli i nisi dobro radila. Znači nije to dovoljno rečeno, nešto je sakriveno, to što je sakriveno to je onaj fazon. Svako jelo ima svoj fazon. Ja sam rešila danas da vam se obratim, dvoumila sam se dugo da li da napravim običan video ili da napravim video s kuvanjem. Zato što smo ja i Mirko danas ceo dan bili na terenu i na putu i prilično smo gladni, sve što smo imali od kuvanja smo pojeli i rešili smo da pravimo evo neku, da ne kažem užinu večeru, za nas dvoje, pa da podelim s vama to i da podelim još nešto drugo, a to je zašto će se ovaj video zvati tako kako se zove, kakve veze ima ovo što ja spremam danas sa Švedskom. A šta spremam danas? Spremam ribu, a spremam se u Švedsku. Znači, spremam ribu za jelo i spremam se u Švedsku na put. To su dva posla koja ja radim u isto vreme. U Švedsku ide nas 10. Ne idemo iz Beograda, idemo iz susednog grada u blizini, iz jedne druge države. Letimo avionom, ne iz Srbije. Zašto tako? Zato što su nam bile jeftinije karte i povoljniji letovi i vreme stizanja i odlaženja nam je bilo odgovarajuće. Idemo u Švedsku na neke događaje, na neke sastanke. Čućete naravno sve koje, ja se nadam da ću se odande i uživo uključiti, ako ne uživo vidjet ćete slike i snimke kad se vratim, jer ne znam da li ću imati neki jeftiniji internet negde, a znate kako je kad si u roamingu, a kad si u tuđoj zemlji u roamingu, a u svojoj kad si u penziji. Pa to je roaming i penzija se baš ne slažu. Ali dobro, nismo došli da kukamo, ovde smo da radimo, znači puno posla imamo, karte su kupljene, ekipa je spremna, organizujemo se još oko nekih stvari koje nosimo i tako, i dokumenata i ovo i ono. O tom potom, za večeras vam je dovoljno to da znate. Znači, vezano je naravno za nestalu decu, za aferu beba i zbog toga ćemo verovatno obići ceo svet. Svet je velik, nećemo imati vremena baš ceo, ali značajan deo hoćemo. Ja sam rešila danas da vam spremam ribu. Riba je čudno jelo. Riba je jelo koje neko jako voli i koje neko jako ne voli. Riba ima specifičan miris i ribu zaista treba znati spremiti i znati jesti. Ja sam rešila danas da vam spremim ribu zbog toga što hoću da oni koji ne vole ribu, ribu zavole. Ja sam imala običaj da kad spremam ribu pa mi dođe neko ko ne voli ribu ili mu namerno spremam ribu zato što znam da ne voli ribu, onda kažem vidi ovako, probaj i reci da nije lepo i ja ću ti se izvinuti. I obično je bilo ko proba, taj više ne zna stati. Ko proba, taj jede i dan danas. Ali zašto se riba ne voli? Riba ima svoj specifični miris, ona treba da se napravi tako da se taj miris malte ne izgubi skroz, da dobije jedan divan, predivan, lagan ukus, da
se jede se jelo, odnosno da se upari s onim što je upareno mnogo pre nas. Znači, postoje ukusi koji ne treba razdvajati, kao što je recimo slanina i paradajz ili riba i krompir salata i tako dalje. Ili sarma i slanina barena ili mlince i ćurku ko voli i tako dalje. Postoje neka jela koja je neko upario pre nas i nemojte to rastavljati. To je zaista pretrpelo dosta promjena i mnogo vremena i došlo se do tog ukusa i taj ukus je dobar. Znači, ono što je dobro nemojte menjati. Moj rođendan je 6. januara, znači 6. januar je Badnjak i to je dan kada se posti. Ja sam uvek za moj rođendan i za moje goste spremala ribu. Kad sam krenula na taj put, davno, kad sam imala 20 i neku godinu, razmišljala sam šta ću sa onim gostima koji ne vole ribu, šta ću njima dati jesti. I nije lepo da na Badnjak stavite neki drugi mrst pored ribe, nije lepo da to bude u kući sa toliko različita jela. I onda sam ja donela odluku da ja moram naći neku ribu ili neki način pečenja ribe koji će zadovoljiti i one koji ne vole ribu. I onda sam došla do ovog recepta koji ću vama danas preneti, a dobila sam ga od jedne žene iz Rivice. Rivica je selo podno Fruške gore. Riba se na ovaj način moj jako brzo sprema. I evo ja dok sam sjela ovde, ja sam stavila na šporet 4 krompira da se bara koja će mi trebati. To ne moram da vam pokazujem. Znači lončić, voda i na šporet. Čista voda i u ljusci opran krompir se bari. Da bi vam predočila ceo obrok. Znači ceo obrok kako ide. Riba koju sam ja prihvatila da pečem, odnosno koju ja pečem za moj rođendan, kad se ispeče, niko ne može da zna koja je to riba. Često puta ko dolazi prvi put me pita, a koja je to riba, ja neću da kažem dok svi ne jedu. Kad svi jedu, onda im kažem koja je riba, zato što je to jedna od najjeftinijih riba, ne zato što je najjeftinija da sam je ja zato pekla, nego zato što je ona za mene bila i najbolja. Rečna riba je posebna lepota. Rečna riba sa puno kostiju, odnosno ribica, je posebna slast, to ću vam jednom drugom prilikom pokazati i kako se peče i kako se jede. To treba znati i jesti. Ali ova riba koju ću ja danas spremati, to je riba koju svi vole i koju je jako lako ispeći i koja neće imati kostiju i neće imati problema. Moj Mirko je danas kupio tu ribu dok sam ja bila na drugom kraju grada. To su 2 oslića, pogledajte. To su 2 oslića, njih dvojica imaju oko 800 grama. Oslić je morska riba i nije tako skupa, 500 i neki dinar je kilogram, ovdje ima 800 grama, 400 i neki dinar, manje od 4 evra, znači 3,70, 80, ovo govorim za ove naše koji žive na polju. Možda je to skupo, ali u odnosu na meso je puno jeftinije. Ovaj oslić se nije skroz odledio. On je van leda jedno 15 minuta. Može da se krene, da se priprema, recimo u nekom poluzaleđenom stanju. Oslić je riba koja nije masna i koja nije živela u bratu. Ovo je morska riba i živela je u čistoj, bistroj morskoj vodi. Ja ću vam pokazati, ovo je najvažniji, da u stvari nije baš najvažniji, a jedan od najvažnijih stvari u ribi. Neko je seče ovako, neko je seče tako pa je okreće i peče, a sad ću vam ja pokazati kako ja to radim i preporučujem i vama da vi radite. Znači, ovo se zove očišćena riba. Ovo nije očišćena riba, ovo je daleko od očišćene ribe. Jedino što ova njena krljušt ne može da se skine, ali nemojte se zato sekirati, to će se rskati pod zubima. Znači, ovako secite je na 3 dela. Znači, to bi bio početak sređivanja oslića. Znači, da vidimo ovo, isto ćemo ići na 3 dela. Evo ovako. Morate imati dobar oštar nož i vodite računa da oslić ne bude 3 put zamrzavan.
Znači ima njega pa bude 3 plus zamrzavan. Ovo je riba koja ima po sredini jednu kost. Pogledajte. Ja ću sada sa ovim malim nožićem da rasečem, da vam pokažem kako to izgleda. Kažu očišćena. Ona jeste očišćena što se tiče glave i što se tiče creva. Ali vidite ovu opnu. To treba skinuti zato što je to gorko. Znači, ova opnica mora da se svuče sa ribe. Sa druge strane također, ali pre nego što krenem na opnicu, vidite ovdje ovu račvu, ja ću ovdje provući nož, ovako, vidjet ćete zašto, i odvojit ću ovu kost od ribe. Znači dobit ću jedno parče ribe koje će biti odvojeno od kostiju i očišćeno od opne. Vidite, ima tu ipak malo creva ima. Pogledajte. To je šnicla. Znači ne može riba da bude sa kostima. Ova debela, krupna riba, ona se jako lako odvaja. Pogledajte. Jel vidite? Vidite? Znači morate ovu srednju kost izvaditi. Nemojte sa tom kosti peći ribu. To se neće pojesti, a unutri nije tako lepa riba, ta do kosti ne bude reš pečena, nego bude pečena, bude bela, ali nije tako ukusna. Vidjet ćete u čemu je fazon kod pravljenja ukusa. Znači, ja ovako čistim oslić, skinem i ovo pero, mada ono u principu ne smeta, ali evo ga, neko skida i kožicu, ja ne. Mislim, to je već previše. Evo, skinut ću ovo što je zapelo. Znači, ovdje je spreman da je operem. Ovo je jedno od najvažnijih operacija. Vidite kako to izgleda. Znači, možete je seći i na 3 dela. Evo, sad recimo, ovaj deo ribe ima trokraku kost i sad možemo da je sečemo ovako. Evo, to može da bude jedno lepo parče ribe. Ovu kost ćemo izvaditi. Osliću mora da se vadi kost. Kad sedem za sto i uđem negdje u kafanu i kad mi donese oslić sa kostima, ja se odmah okrenem i odam. Zar je to teško? Zašto se... Ne, ovo sada nekom liči na soma. Kaže filete od soma. Ne, filete od soma su, smrznute filete od soma su pune vode. I to dolazi kod nas u naše krajeve negdje iz Vijetnama. Pitaj Boga odakle stiže. I kad se ispeče, nemaš, što bi rekla moja pokojna baba, nemaš šta pojesti. Ovo vam je riba zakon. To je jedna šnicla. Znači, jeste malo pipavo. Ja to inače jako brzo radim, a sad sam malo usporila da mogu da vama pokažem. Pogledajte kako se lepo odvaja. Idete nožem uz kost. Kost se izvlači. Evo ga. Može tako. Napravite jedan štapić. Evo, može i tako. I to je lepše nego sa kostima. Pogledajte. Znači, da bi voleli da jedu ribu, oni koji ne jedu, ovo morate uraditi. Ovo je nešto što ne može da se odbije. Vidjet ćete dalje. Znači, ovo je prvi deo od druge ribe. Ovaj prvi deo šupalju u sredini. Ajde da i njega idem na 3 dela. Idem ga na kosu. Ajde. Igrajte se. Niko vama ne brani na koji ćete vi način očistiti nju. Ali je morate očistiti.
Jel, vidite, tu ima i opne i svašta u ovom prvom delu. Nekad bude i creva unutri. Nije isključeno da se nađe parče creva. Znači, riba je jako dobra za jelo. Imate omega-3 masti. Evo, vidite. Pogledajte. Vadite je iz ovog trokuta. Ovo je trokut. Nekada, kad je veće društvo, po 5-6 kila se očisti riba. Evo ga. Ovo je opna koja se mora skinuti, jer ta opna gorči. Znači, s tim nemojte peći ribu. To je aljkavo. Što bi rekli Kinezi, priprema jela vam je najveći deo posla. Vidite sad ovo. Ovaj zadnji deo ribe, pored repa, on nema tu trokraku kost, on ima kost u jednu. Evo vidite. Ajde. Ona ide napola. Ovo je deo bez kosti, ovdje je kost ostala. Sad ćemo i nju izvaditi. Neće ni ona ostati. Evo, izašla je. Znači, ovaj zadnji deo od oslića ćemo, nekad ovo skinem, nekad ne skinem. Mada ja to i volim, zato što se to reše ispeče. Evo ga. Znači, ovo ide na pola. Ako ne jedete hleb i ako napravite krompir salatu, ovo može da bude za 3 osobe, recimo. 3 gladne osobe ili 4 polugladne. Evo ga. Evo ga. Ja ću sada ovu ribu da odem da operem i da vidite kakvi su to sada. Oni bi rekli fileti, a ja bi rekla riba bez koske. Vidite, kad se riba opere, malo se tako ocedi minut jedan i onda se osoli. I sljedeći potez je da se riba malo bolje osoli. Riba mora biti malo slanija, to jest gurmanska. Nemojte neslanu ribu peći, mislim može ako je čovjek bolestan, ako nije bolestan, vidjet ćete koja je razlika. Ako spremate ribu za ručak, riba se jede vruća. Znači, ovo što sad ja radim, to treba uraditi, staviti u činiju, ostaviti u frižider. Znači, kad dođete s pijace ili već želite danas da spremate ribu gostima, vi ovo uradite, pripremite, osolite, stavite u činiju, pokrite i stavite u frižider. Ovo je gotovo za najviše 15 minuta. Znači, ako vam dolazi muž s posla ili vam dolazi neko na ručak ili ćete sami jesti, nije dobro jesti sam, nađite društvo. I ako budete s nekim jeli i kaže u 2 sata, kad vam dođe taj neko na ručak da popi kafu i uđe unutra, nemojte ribu spremati i čekati. Riba pečena ne može da čeka onoga ko je jeo, ko će je jesti, nego onaj koji će je jesti treba da čeka ribu. Znači, sedi se za stolom, malo se priča, popije se rakijica ili kafa ili nešto i onda izlazi riba. Znači, nema peći ribu za ručaka, a onaj ko treba da ribu jede, ko zna da li je došao i kad će doći. Znači, ovo je obavezna operacija za pripremu ribe, za stajanje u frižider. Pošto ćemo ja i Mirko odmah jesti, ja nemam koga da čekam ovaj put, ja ću je odmah i peći. Kad dođem sada na red, napravim salatu i to je to. Evo,
Vidite, to sad pokrite i stavite u frižider i imajte za pripremljeno. Ovo je sad najmanji problem okrenuti na ulju. Ona se jako brzo peče i tu ima što sad. Evo, dragi prijatelji, pre nego što ribu ispečemo, napravit ću krompir salatu, zato što nećemo jesti hleba, ješćemo samo ribu i to je, rekla sam, spoj koji ne treba razdvajati. Znači, krompir salata i riba su jedna masa i jedan ukus. Ja sve ovo radim da bi skrenula pažnju na ukradenu decu, na bebi aferu, na bebi zločin, na ono što se dešavalo godinama. Ja sam toliko u neku ruku i besna i krivo mi je što država nema volju da reši bebi zločin, da pohapsi trgovce decom, da lekari i ginekologe koji su lažno proglasivali decu po rođenju da pohapsi, one koji su žive, oni koji su mrtvi da ih obelodanimo koji su. Ja znam da je to veliki, težak posao i da su njihova deca na položaju i od uticaja. Ali s obzirom na zločin koji su počinili, to će se morati uraditi kad-tad. Znači, ljudi koji su lažno proglašavali decu mrtvim, mnogi su živi, imaju svoje klinike, rade, voze dobra kola i ne fali im dlaka s glave. Ja ovo sve radim da privučem pažnju i obavestim narod, svet i naše ljude ovde i na celom Balkanu šta se činilo, šta se radilo i koja je mafija prodavala našu decu od 45. do danas. Ja ću da pričam, a vi pratite šta ja radim. Ovo nije neka mudrost da bi trebalo nešto posebno da se priča o tome. Isečena obična glavica luka. Stavi se malo soli da taj luk omekša, da uđe sol u njega. Sad ćemo otrebiti krompir. Krompir se trebi iz vode. Znači, u ovaj lonac gde se kuvalo, dodali smo vode i iz hladne vode ga vadimo. Znači, stotine hiljada roditelja sa prostora Balkana traže svoju decu. Ja dok sam snimala ovaj video, nekoliko roditelja novih me je zvalo koji nikada nisu nikome rekli da sumnjaju da im je dete ukradeno. Zakazujemo sastanke, sastajemo se u kancelariji, pregledamo i dokumenta i vidimo da su i oni iz naše priče i da je to jedan velik rasprostranjen posao bio i da je to bio posao ogromnih razmera. Šteta što niko nema osjećaja za to, ni vlast, ni opozicija. Jedini ko je zainteresovan za rešavanje bebi zločina sada su roditelji otete dece. Sva naša sudovanja i tužbe koje smo imali su završile nikako. Država nas je odbila uz obrazloženje da je krivično delo zastaralo. Jedan od razloga našeg putovanja u Švedsku, jedan od razloga, ima ih puno, jeste taj da se zločin otimanja dece po rođenju proglasi za zločin protiv čovečnosti. To je već pokrenuto u Španiji, u Francuskoj, u Švedskoj, u Belgiji i mora biti i u Srbiji. Spremamo mi na tu temu nekoliko iznenađenja od strane naučnika sa ovih prostora koji će izneti razloge zašto je otmica deteta od majke po rođenju zločin protiv čovečnosti. Zločin koji ne zastareva i zločin koji treba da se procesuira. Nemamo više milosti prema nikome, nemamo više milosti prema belim mantilima koji su zamena za Mengele ili za nadimak mafija i kriminalci. Ako je to humano i ako je to ta medicina o kojoj svi maštamo i pričamo, onda svaka vam čast. Znači, mi stati nećemo dok ne
očepimo sve jedan slučaj krađe dece sa Balkana. Ovo više ne može da bude srpski problem, zato što su deca prenošena iz republike u republiku. U jednoj se rodi, u drugoj se nestane. U jednoj se rodi, u drugoj se proda. Znači, cijela bivša Jugoslavija je imala fantastičan protok robe, novca i trgovine i kriminala u bivšoj Jugoslaviji. Pod okriljem službi, pod okriljem države, pod okriljem sistema koji je, nažalost, i danas na vlasti. Jeste da to nisu ti ljudi, to su njihova deca i njihovi unuci i tako dalje, ali oni i dalje vladaju ovim prostorima. Meni nije teško da vam kuvam, kuvat ću vam svaki dan, a glavni razlog zašto vam kuvam jeste da saznate svi da smo mi roditelji kojima su deca oteta po rođenju. Gde su završila ta deca, da li su živa ta deca, koje su sve monstrumi se služili našom decom, to ćemo sigurno saznati. Na velikom smo tragu i na velikom smo pomolu da se sve otkrije. Evo, vidite, znači, krompir, salata, ajmo, braćo iz službe, vi koji pratite ovo, morat ćete usput za kaznu od mene i naučiti kuvati. Jer ću ja od sada uvek nešto raditi kad vam budem iznosila informacije o trgovini decom. Znači, krompir je obaren, malo je, što bi ja rekla, neispravan, ali dobro je. Ima ga malo unutri. Ovo što je taman, to nije bilo zeleno. Možda je to takav vrsta, bio je neki crvenkasti. Kad sam ga prala, bio je crven. Ovo je bio beli krompir. Eto, dragi moji roditelji i ostali, kad pravite krompir salatu, nemojte u salatu dodavati nikakve salame, nikakve začine, nikakve majoneze, nikakve gurmaluke, jer to nije potrebno. Riba je jaka samo po sebi sa svojim ukusom i mirisom i njoj treba nešto blaže, a blaže je kad je krompir salata bez tih ostalih špecija. Znači, sad ćete vidjeti pravu krompir salatu koja se uvek pravila na ovim prostorima. Znači, ovo nije salata sa kojekakvim dodacima, ovo je salata sa lukom. Da bi valjala, mora da se stavi ulja. Ja koristim zejtin, mala mi je penzija, koristim ulja od sunsukreta, inače bolje je maslinovo ulje ako imate, ili neko drugo ulje, ja ga nemam. Ovo je sirće od jabuke, ne treba ga više, 1 kašika, dovoljno. Ne treba da bude kiselo, ali da malo razbije sve ovo. Znači, vi sada možete ovo da pomirišite, da vidite kako to lepo. Krompir salata može da se jede i hladna, i vruća, ali u svakom slučaju treba spremiti pre nego što se riba ispeče. Nemojte se sekirati da li su to kockice, veće, manje, to je manje više nevažno. I nemojte formi pridavati pažnju u životu nego suštini. Ovo će biti vrlo lepo, ja ću još staviti malo soli, solila sam samo lukac, krompir i nisam, evo ga. Znači, još ću ga malo promešati i to je to. Evo, još malo ulje. Krompir ne voli da bude suv. Sad malo peršunovog lista ili nečega, ja ga sad trenutno nemam kod sebe, a mislim da mi danas i ne treba. Ovo mi je za danas dovoljno. Da bi išli da pečemo ribu, moramo spremiti u čega ćemo je zamotavati. Ribu zamotavam u brašno, projno. Sad ću doneti malo i belog brašna. Znači,
Ne treba više. Stavit ćemo malo ovoga paprike. Stavit ćemo malo bibera. Ovdje Mirko malo bibera. Sad ću doneti brašno. Evo je brašno. Nisam ga spremila, ali nije bitno. Belo brašno, znači otprilike pola kukuruzno brašno ili plojino brašno. Znači ne griz, nego brašno. I ovako ga napravite, pomešajte pola, malo bibera, malo crvene paprike. Ovdje može još malo crvene paprike, da se malo zarozi. Tako. Ovo je biber. Sad ćemo da idemo na šporet da ispečemo časom ribu. Evo ovako. Ribu ja pečem u masti, vi pečete u ulju ako hoćete, ja neću. Znači dosta, po prilici dosta masti. Da li je mast vrela, a mora biti vrela pre nego što dođe riba, spusti se malo brašna i evo ja vidim da ovoj masti još malo fali. Znači, riba se moči u ovo što je pripremljeno. Ako ostane, bit će mi za drugi put, neće se baciti. Imam jednu kutijicu od koju to ostavim, pa potrošim sljedeći put. Hranu nemojte bacati, zato što setite se da ima gladni ljudi i šta bi neko dao da dođe do toga što vi bacate. Znači, nemojte hranu bacati. Ja nikada hleb ne bacam i nikada hranu ne bacam. Ako nemate kome, dajte nekom kuci ili maci ili najbolje pozovite prijatelje na ručak ili večeru pa podelite to s nekim. Kaže večeru, doručak pojedi sam, ručak podeli s prijateljem, a večeru daj neprijatelju. Znači, da vidimo sada da li je mast vrela. Tu je, samo što nije. Znači, riba mora 3 put da pliva. Jednom pliva u ulju, prvi put pliva u vodi, drugi put pliva u ulju ili masti i treći put pliva u vinu. Ja ću sad polako da spuštam, ne na ovu mekšu stranu, nego na ovu stranu gdje je korica. Zašto? Zato što se sigurno neće zalepiti. Evo vidite. Znači, idemo na stranu gdje je korica. Sad ćete vidjeti u čemu je fazon kod pečenja ribe. Dok su mi ruke od brašna, spremit ću i ovo za sljedeću turu. Kad je krenula riba, smanjit ću je. Znači, ovo je bila najjača riba, sad je smanjeno. I još nešto, riba ne sme da se prevrće. Riba kad se prevrne mora biti pečena sa donje strane. Ona jako brzo se ispeče ako je ovako dobra vatra i ako ima dosta ulja. Rekla sam Mirku da ne gasi kameru, da ovu turu ispečemo u realnom vremenu. Da vidite koliko je to brzo. Kako to ide brzo. Evo dok Mirko gleda u ribu, ja ću oprati ruke. Ako hoćete da zavirite, možete da zavirite, ali ne smete da je okrećete. Znači, nema vrćenja ribe u masti. Samo na jednu stranu i
Evo ovdje mi je moglo stati još jedno parče, recimo ovo duguljasto, ovako, tako da ne gori džabe ulje. I ako stavim još jedno, ako uguram još jedno, onda ću tačno imati još jednu turu. Evo ga, stalo je još jedno. Na meri ja uvijek pečem 2 ture i to je za nas dvoje, jedna tura meni, jedna misku. Nećemo mi to pojesti, ostaće i za ujutro. Ja mogu da jedem hladnu ribu, ali ne preporučujem vama koji ne volite. Vidite, ona rumeni, ali ne dovoljno. Znači, nema okretanja ribe dok se ne porumeni sa te strane. Evo, to će opet malo pojačati, da vam brže bude gotovo. Vi ne morate, nemojte je peći tiho, nemojte je dinstati, onda ona upija ulje, znači, ili mast, jel? Mora biti vrelo da ne uđe u ribu, znači, ovako da pršti i da se čuje kad se peče. Znači, sa jedne strane mora biti pečeno i onda se okreće. Dok se ne ispeče, nema okretanja. Ne, nije. Ne. A mora jedno 5 minuta sigurno, mora. Riba se po pravilu, ja sam jedno vreme u životu bila i pečarka. Imala sam neko društvo koje je volila da peče, pa sam išla s njima i vrlo je to zanimljiv sport. Kaže, treba u životu znati uloviti ribu, a ne samo jesti ribu, nego i uloviti. Tako da sam ja u neku ruku zavolela i pecanje. Sada naše reke i jezera su zagađene, odnosno jezera naročito po Fruškoj gori, sa onom ribom koja se zove regan ili oni mali somići. Kažu da to nije to ranije bilo, to je sada, to je jedna proizvodljiva vrsta koja jede ikre od druge ribe, tako da su ti regani zavladali jezerima. To je neko to ono i bacio u naše jezera, ne samo u Vojvodini, to je tako u cijeloj Srbiji. A oni se jako brzo razmnožavaju i otporniji su od ostale slatkovodne ribe. Vidite kako se to lepo peče, ne osjeti se miris, nema debljinu, parče, nema unutri, ona će biti rumena i sa jedne i sa druge strane. Da vidimo, ovo bi možda mogli okrenuti, mada mislim da treba, ne da mislim nego znam, treba da bude još rumenije. Ali sad će to brzo, pojačala sam vatru, evo ga. Znači, mora na jakoj vatri riba da se peče. Meni je ovaj tigan dobar, imam ih 2, jedan veći, jedan manji i ne lepe se. Evo ga. Znači, ovo je ona strana što ima koru, ova druga strana biće rumenija. Vidite, ja volim kad je riba dobro pečena, naročito unutri, kad ima koru sa 3 strana i kad se stavi u usta da krcka i da je dovoljno slana da budeš žedan i popiješ čašu vina ili već ko šta voli, vode, kako voli. Neka, nemoj još toliko isključivati. Ovu prvu turu pečemo u realnom vremenu da bi oni vidjeli koliko treba vremena, koliko je to brzo. Evo, zamislite sad da je meni neko došao na ručak. Evo, to je vrlo brzo, 15 minuta gotovo sve. Ako je ovako dobro pripremljeno sve. Evo ga, jako je blizu da se riba vadi.
Znači, nema okretanja, možeš da zaviriš i da vratiš na tu stranu. Ako okrećete, onda je natapate mašću ili uljem. Ja ću sada polako da vadim ovaj deo. Ovaj mi je najtanji. Vadim njega. Za njim vadim ovo. Ovo je već. Vidite kako lepo izgleda. Ja ne volim mekanu ribu, nikakve pijane šarane ili suve šljive ili šta već. Nikako. Evo ga. Nema više. Sve ćemo ga malo isključiti. Prijatelji, riba je pečena. Sad ćemo biti, spremni smo za večeru. Naravno, tu je i pola čašice mirkovače, ali ovaj put je mirkovača od šljiva, vidite. I kaže, bez šećera, bez koščica, bez metilalkohola sa Fruške gore 2017. Znači, ovoj rakiji ima 5 godina. Zašto ima? Zato što nismo alkoholičari, zato što se svaki dan popije pola čašice. Molim vas, još nešto. Otiđite na sajt www.cob.rs. COB znači Centar otetih beba. Otiđite na taj sajt, imate tamo opciju, odnosno grupu postanite član ili postanite donator. Pomozite nam u ovoj borbi o te pare koje vi budete dali, to nije za naše živote i za trošenje, to je sveti novac koji nam služi za borbu. Rekla sam vam da idemo u Švedsku i to vrlo brzo za neki 10-ak dana. U Švedsku idemo o svom trošku i svako od nas 10 kupuje sebi avionsku kartu. Također, pratite kanal Radio Ruma, da ne kažem zapratite, pratite, dođite na taj kanal, mi smo još tamo. Pogledajte kako ovo krska. Jel osjetite kako šušti? Pogledajte kako božanstveno unutri izgleda. Pogledajte. Znači, reš je pečeno, nije presno i jako je lepo, ukusno i slano. Znači, nemojte bežati od ribe, riba je carsko jelo, ovde masti nema. Hvala vam.